Ovo je deveti skup Fića, to jest deveta šabačka Fićijada. Reci mi, koliko ima ljudi, odakle su došli? Ljudi ima jedno 50-ak, 60-ak. Došli su iz svih delova stare Jugoslavije. 40-ak Fića, lepih primjeraka. Kakav je plan za danas? Plan za danas je skup ovdje od 10 do 12, znači na Starom gradu. 12 sati idemo defile vožnju kroz grad i iz grada kad izađemo idemo pravo za manastir Kaonu. Tamo nas dočekuje starešina manastira. Posle toga se vraćamo na ručak. Muzika dolazi pred kraj ručka. Akustika, akustična muzika, dolazi violina, harmonika i gitara. Tako da će biti ljuljaj me do zore. Šta je razlog za organizaciju svega ovoga? Ovo ipak zahtjeva nekako posao. Razlog je velika ljubav prema Fićama, druženje. Ipak su ovo jedni isti ljudi koji se okupljaju na svim tim skupovima. Već se manje više svi poznajemo i jedva čekamo da se nešto uradi na našim ljubimcima, na Fićama i da to pokažemo svima. Trebalo bi nešto oko 6 godina da ga radim. I do 2010. godine, 17. marta sam ga završio, kad sam ga prvi put istarao iz garaže. Odakle ta vizija da ćete od nekog krša da napravite ovakav auto? Pa, imam neke urođene osobine, kvalitetne, a to je da nešto staro što je otpisano da mogu da dovedem u ispravno stanje. Vuče me ta nemogućnost ili ta neizvesnost, a imam veliku volju i živce i strpljenje. Radio sam ga neki put ujutru do 4 sata ujutru. Ovakav auto, koliko to vredi? Ne bi to znao da kažem, ja bih volio da mi neko drugi to pomogne. U tome, kao što sam imao dosta ljudi koji su mi pomagali prilikom rada. Ali ste imali neku ponudu da prodate taj auto? Jedan ozbiljan prišao, zaustavio me, pogledao auto, izvadio vizit kartu i rekao mi ovako, ako si raspoložen da ga prodaš, evo mene prvo se javi, pa ćemo sve ostalo uraditi. Međutim, nisam mu se javio, zato što ga još nisam ni registrovao, što hoću ja malo da se provozam s njime po zemlji Srbiji i dalje. Znači jedno 8 godina. I otkud tolika ljubav prema ovom automobilu? Ne znam. Sad si slučajno. Znači, dobio sam autor pokaz 18. rođena od Teske. I krenuo sam ono pomalo. Prvo je bilo plan da ga vozim u centar jer je kao bio Fića, jel? I onda, pošto nisam mogu da dođem na red, od Čaleta za drugi auto, ovo ono, onda malo pomalo, idemo Fićom iz Zajbacije kao u grad, ovo ono i tako krenuo. U Čepanca kupiš maglenke, kupiš preslake. Mislim da se ostaje onda, već mi je nije krenuo, tako da to što je. I sad ostaje s tobom? Ostaje i nema šanse da se proda. Imao sam ponuda dosta. I to ono, ljudi su izdeli, šopi mi neku cenu. Koji bi vrata ja možda i prodao, ali nema šanse. Čak se i ljutili na mene. U lošem stanju je bio, ovo sam ja sam farbao, sve sam radio na njemu, 5 godina ga sređujem polako. Jel ti ranije imali Fiću ovo prvo? Ne, imao sam Fiću kad sam položio i sad kad završavam vozačku karijeru, uzeo sam Fiću da sa Fićom završim vozačku karijeru. Ja kad sednem u Fiću, osjećam se kao da imam 20 godina. Ja imam vozim Fiću za 82 godine. I stalno imate neko? Stalno, uobe bez Fiće ne mogu. Zašto? Pa zato sam navikao, od kad sam položio vozački ispit, ja sam prvo počeo na Fiću. A što je Fića tako dobar auto? Pa dobar je zemljače, to je auto, kako ti objasnim, ima dobre motore i skoči dobre. I velika šteta što fabrika više ne proizvodi njih. Da postoji nove, ili biste... Odmah, odmah bih digao kredit i odmah bih kupio novu, bez ikakve razmišljenja.
A da ima milion evra, opet u Jagodini. Koje godište ova Fića ovde za što je? 81. 81. Koliko dugo je kod vas? Od prvog dana. Od prvog dana? Samo što je bilo od mog oca i nasledio sam. Aha. I ona je bila od uvek u ovakvom stanju, ste vi još to nešto zarađivali? On je bio sačuvan, ali nije bio u ovakvom stanju, tako da je samo malo restauracije trebalo da... Uh-huh. Recimo, ovo vidi malo oko da vuče na sportski neki model. Jest. Dorađivana mašina nešto ili... Jest, dorađivane su kočnice, znači diskovi napred nazad, motor je ojačan, znači Fiat 127 je motor, a zadržan je Fićin izgled. I koliko može brzo da ide ovaj auto? Pa još nije mereno, ali znači neke u prilike 160 km na sat. Recimo, dakle ste vi došli ovde svoj novi? Mi smo došli iz Ugljevika, Srpska Republika. A recite mi, otkud na tako dalek put? Pa nije to daleko, to je prekratko za ovako vozilo. Ja sam njega nabavio 86. godine, a prvog Fiću sam imao 71. godine, što imam i sada, tuga Fiću, istuga. A recite mi, otkud ta ljubav prema Fiću, šta je to? Pa eto, to je moje prvo vozilo bilo i prvo krštenje sa Fićom i ja sam ostao i dalje zaljubljenik tih Fića. Ja se osjećam kad sjedim u Fiću kao da sam u nekim kočijama, uživam u toj vožnji. Kako izgleda put od Slovenije, od Ljubljane do Šabca u Fići? Zanimljivo. Koliko vam je trebalo vremena dođe? 6 sati. 6 sati, pa to nije tako puno. A 6 sati da smo prešli u Srbiju, pa posle još do Šabca. Jedno 7 sati, ja mislim da je. Samo haubu tamo. I koliko brzo može da ide ovaj auto? A, mi nismo ga isprobali još. Okay. Išli smo otprilike 100. Čini ovo što je kompo super, da idu u Kragujevac, ne? Idu u Kaon. A u Kaon? Koja mi je najlepše da ih? Pa ona je Ona je otvore. Žele. Meni. A lepi i ovaj. Pa ti i ovaj, da je. U, i ovaj, da je.
Šta je za tebe Fića? Šta to simbolizuje? Osim jednog automobila? Pa osim automobila, nasledstvo jednog dede kog sam mnogo voleo i iz razloga sam... On mi je to usadio. Obećao je da će jednog dana kupiti Fiću i da ćemo ja i oni će svaki dan u selo. I kupio je Fiću, išli smo u selo. Nažalost, dede više nema, ali Fića će živeti verovatno dok i ja budem živeo. Kad vidite ovu sliku ovako ovde iza vas, kakve vam emocije izazivaju? Osjeća me na 74. godinu kada sam ja položio vozački ispit i prvo i obučavao sam se u ovom vozilu i prvo auto koje sam kao malo se kupio vozio te do Fića. Ova slika pokazuje da još uvek ta neka nostalgija živi u nama, da još uvek traje ta neka ljubav prema starim automobilima, prema našim automobilima koji smo svi počeli. Svima je ovo Čaletov prvi auto, moj prvi auto. Pa idemo da i naše klince naučimo da voze na njom. Vreme se promenilo, ali lepo je vidjeti ovo. To nas odgajilo. Tu smo se prvi put provozali u tim vozilima. I to treba pamtiti i čuvati. Simbolizuje neku ljubav koja je ostala da živi. Iako se sve izdešavalo, mi se družimo i idemo s jednom na drugi kraj stare Jugoslavije i Balkana. Idemo da se družimo. Fića i jeste delo kompletne bivše Jugoslavije. Svaka država je proizvodila neki segment, neke delove, tako da je on i ujedno sklop svih tih delova. Imali ste Fićijade koje ste ulagali više vremena i novca? Ova je Fićijada iskusnije napravljena. Već smo stare kuke u celoj ovoj priči u organizaciji. Ima nas četvorica već iskusnih, tako da vrlo lako smo završili posao. Ali imate bilo kakvu podršku za ovu čitu priču, ali to sami radite? Sami radite. Godinama nismo dobijali nikakvu pomoć i kada smo dobijali, to je bilo teško. Tako da smo bili prinuđeni da svake godine mi isfinansiramo sve to, ali dobro. Nekom će se možda nekad svideti, zapašće, ipak 9 godina ovo radimo, možda će 10. godine neko reći kao daj malo da poguramo i te momke. Dobro, a reci mi, osim to vas, zaljubljenika u Fiće, šta misliš, šta grad Šabac može da ima od toga, koji bi mogao bude razlog zašto bi oni podržali tu akciju? Građani Šabca. Pa svako javno događanje u jednom gradu je nešto što je pozitivno, nešto što je dobro, nešto što će ljude učiniti srećnijim, izvesti na ulice, videće nešto novo ili će se prisetiti možda nekih vremena, vratit će se u prošlost. Pa. Znači, Fića izaziva uglavnom te emocije, znači, nema čoveka koji je možda vršnjak naših roditelja da nije vozio nekada Fiću, da ga ne vežu neke lepe uspomene. Uvek svako se seti onih slatkih muka sa prirubnicama, ali avaj, to je jedina Fićina mana, sve druge su vrline. Čije ovo Fića? Moj. Pa voliš ti njega? Da. Što? Zato nam je druga pokvarena. What you say? Hit the road, Jack. And don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. And won't you come back?